Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Bukvalno imam 2,5 nedelje još do porođaja. Ona je jako aktivna, stalno me lupa, sve je spremno po kući, baš se radujemo, ali to nije poenta ovog videa. Za ljudi koji su me pratili na Instagramu, vidjeli ste da sam se udala, ali zvanično sad je to crkveno venčanje, pa onda smo imali žurku posle. Ja kažem da je to žurka, zato što je stvarno bila žurka, a nije tradicionalna svadba, baš po našem ukusu. Toliko pozitivne energije, svi pijani, niko ne mate, niko nikog ne vređa. Toliko pozitivno, ja ne mogu to da opišem. Baš se radujemo da vam pokažem malo behind the scenes šta se desilo do svadbe, upoznavanja moje roditelje i njegove roditelje. Dobro smo naučili, ha? Veliko hvala Jovanu Čaviću i njegovom timu što su snimili i fotografisali naše venčanje. Naredi Možda ga prepoznate sa Balkan Tripa za Krabi vikend. Snimili smo zajedno epizodu prošle godine. Ćao narode! To je moja rečenica. I on će praviti epizodu o našem mjestu venčanje, Freedom Place. U ovoj epizodi ste imali priliku da obiđete sa nama ne samo Jagodinu i okolinu, nego i da prisustvujete venčanju koje je bilo spoj Vijetnama, Srbije i Australije. Zapratite ga ako želite da vidite epizodu na TV-u kada bude emitovana. Sad, neću vas više zadržavati. Ovo je šta se dešavalo do našeg dana venčanja. Već sam imala dodir sa slavom, sa pravoslavnom Božićom i Uskrsom. Snimala sam i ceo video o pravoslavnim crkvima. Upoznala sam vladiku koja je bila toliko inspirativno, baš je ostavio veliki utjecaj na mene. I zapravo posle ovog snimanja već mi je počeo taj proces u glavi da sam htjela da menjam svoje veri. Naravno sam pitala Emu iz Beograd Language School koja je meni naučila srpski, da meni sad uči o pravoslavnoj religiji. Pošto ti si katolička religija, jel tako? Da, ljudi to ne znaju, ali sad znaju. Šta odgovaramo na sveštenikovu Gospodu se pomolimo? Nemoj da kreštiš. A znaš što znači kreštati? Kreštiš je bukvalno da praviš taj neki zvuk. Či kao na primjer da loše peva. Ako učite srpski, da li želite da objavim ceo čas na YouTube, recite mi u komentarima. Neki ljudi kažu da može pravoslavac i rimokatolikinja da se venčaju bez novog krštenja. Ima nešto koje se zove miropovezanje. Miropomazanje. A gdje stavim akcenat? Miropomazanje. Sad znam. I neki ljudi kažu da moram da promenim svoju religiju da bi mogla da se venčam. Ja sam odlučila na kraju da hoću da menjam svoju veru. Da li je to bilo u aprilu? Kad si krstila? Da. Za Vidovdan. 28. juna. Ja sam imala jako veliku tremu, ali naš sveštenik je bio jako dobro. Shout out za otac Dejan. Imala sam tremu zato što sam se plašila da neću nešto da razumem. Zato što crkveni srpski je malo drugačiji od svakog dnevnog srpskog. Mogla sam da pratim šta se dešava, ali u jednom trenutku on mi je pitao da pljunim i ja sam ga pogledala sa šokom na licu. Molim? Stvarno mislila sam da nisam razumela. Da pljunim. I onda sam pljunila na pod i onda sam morala da ga gazim. To zato što morala sam da odbijem đavala. Tako da ako ste vi odrasla osoba i hoćete da se krstite, to morate da očekujete. Tako da sam sada izvanično pravoslavka. Njihov let između Australije i Srbije je 24 sata sa 3 sata u Kataru. Moja mama nije normalna
kad spakuje za Srbiju. Ja se sjetim kad sam bila mala, kad smo išli na kampovanje u školi. Svi djece nosi male rance, a možda ima neki mali kofer, a ja sam imala kofer koji je veći od mene, koji nisam mogla ni da dižem. Oni su uspjeli da spakuje 90 kg. To su 3 velike kofere plus ručni prtljag koji, mislim, sa Katarom možete još 12 kg po osobi. Joj, kad sam to vidjela, ja sam rekla Žarku, nema šanse će to da stoje u našim kolima. Morali smo da damo jedan kofer Eloau, za ljudi koji ne znaju Eloa. On je Francuz koji isto priča srpski. Znam za jedan grad, zove se Beograd. Shout out za Eloa, Francuz u Srbiji. I on ima jedan tetovaža koji piše mrzim padeži. On i njegova žena Lara su bili gosti na našem venčanju. I moramo također da nosimo za Liz kofer 30 kg, brate, mi živimo u 4. sprat, nema lift. Eto, znači sad morat ću da idem dole 30 kg, ja ću da lomim moje leđa. Zašto Liz? Zašto? Beograd je Beograd, ali mi mnogo volimo šta ima van. Također je lakše za parking. Putovali smo u Sisevcu zato što njegovi roditelji žive u Despotovcu. Za ljudi koji ne znaju gdje je to je gdje je manastir Manasija. Po mom mišljenju, jedan od najlepših manastira u Srbiji. Također je bio rođendan njegovog tata, tako da smo njima častili boravak u hotelu Biogor. Bili su dosta gastarbajteri u hotelu i oni su počeli da se slikaju sa njihovim stojadinom. Ajde! Bio je najstariji auto koji je stojalo u parkingu. Tako da naš stojadin je postalo turistička tačka. I dobro radi. Njegova tata baš dobro čuva svoje auto. Moje tata i mama pričaju neki miks vjetnamski i engleski. Moj tata više vjetnamski, moja mama više engleski. Tako da sam morala da prevedem srpski do engleskog i vjetnamskog, pa onda nazad do srpskog. Tako da je moja glava eksplodirala, ali posle neko vreme smo uspjeli da napravimo odnos između njih. Upoznali smo se i vencali u Australiji. To sam i pretpostavio, da. Vidiš, upoznali su se. Hotel Biogor je bio jako dobar, zato što je bila banjska voda koja nema miris klorena, to je prirodna voda. Bila je jako dobro za kožu, dobro za bebu, toplo je bilo. Oko sam hotela je priroda, ima i malo jezero pored, baš smo uživali. Tako da za njegovog tata bilo je jako dobar poklon i za moje roditelje to je bilo idealno mjesto da oni može da upoznaju. Hej ljudi, prvo moram da se izvinjavam zato što snimam telefonom. Ostala mi je pelenu. Ok, sad smo mirni. Počela sam da snimam i da montiram ovaj video koje ste gledali do sada, ali došla nam je mala Hana, naša ćerka, tako da nisam imala dovoljno vremena da završim video i montažu. Prvi mjesec nam je bio haos. Ljudi koji su roditelji znaju kakav je. Žarko je jako sposoban, pomaže dosta po kući kad ja nisam bila mobilna. Ja sam redovno napisala njenu rutinu da bi znala kako jede, kad spava, bla bla bla, i konačno imamo neku rutinu. Vratila sam malo na život, redovno idemo na šetnju u šumaricama. I također Žarko mi je rekao da slavimo ove radosne vesti sa svima vama. Odlučili smo da vam poklonimo 10% popusta uz promo kod LIZ10 na njegovom sajtu. Ovaj kod će biti trajno aktivan i moći ćete uvijek da ga koristite. Još uvijek ne želim da podelim slike ni videe naše ćerke zato što čekamo da babi i deda iz Australije je vidi uživo. Hvala vam još jedno za sve lepe poruke. Ljudi koji su me pratili na Instagram, oni su prvo znali da sam porodila. Ako ne čujete od mene nekoliko mjeseca, možda i godinu dana, to je zato što uživamo i čuvamo dete i uživamo u roditeljstvu. Tako da ne brinete, živi zdravi smo, nadam se da ćemo uskoro da se vidimo, ako ne, vidjet ćemo se u Australiju.
Ćao!